zdravo, zdravo. Dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Dobro veče, dobro veče, dobro veče. Laku noć, laku noć, laku noć. Ja sam, ja sam, ja sam. Moje ime je, moje ime je, moje ime je. Ovo je, ovo je, ovo je. Drago mi je, drago mi je, drago mi je. Kako ste? Kako si? Dobro sam, hvala. Dobro sam, hvala. Dobro sam, hvala. Doviđenja, doviđenja, doviđenja.